On je meni bio više od brata. Kada ga setimo, sećamo ga se i sa smehom i sa suzama. Odlaziš ranim jutarnjim vozom, karta u ruci, koferi puni. Stojimo nemo kraj tvog vagona, ulaze ljudi, gledam te poslednji put. Blizu mikrofon, ovo je blizu. Ne, to dole, nemoj to jako, ako krepe, ako on ne veće. Da, nego samo blizu mikrofon. Evo, koliko se sad nema. Napokon smo je našli prvi put sa vama, moja velika prijateljica Nataša Gašeša. Sestra, nisi mi mama, nisam ti tata, ako sam ti brat. Onda ću disko da ide sama, zašto nas stalno vodimo rat? Dva puta sa mnom zaključaj vrata, doći ću kasno tek oko tri. Znaš da su rekli mama i tata, ne idem ja, ne ideš ti. Nemo da me nerviraš. Ja smo rođeni na Novom Beogradu. Ovde smo rasli, ovde smo se razvijali i u stvari je Neša uporedo ovaj grad je pratio njegov razvoj i obrnuto. Rekli su mu novinari dole u domu sindikata u kafiću. I on, Nele, što ti ličiš na tvoju majku posle koncerta? On kaže, Bože, saču ja, ma ja sam mnogo lepši od nje. Narod nas bar nije smatrao kao čisto muzička grupa, nije nas čisto zabavljačka. Uvijek se tu nešto prepitalo, onaj indeks o radio pozorište, kao to za izgledanje profesora. Ali evidentno da je Neša bio toliko jaka ličnost i toliko dobar zabavljač i umetnik uopšte, koga je obožavala cijela zemlja, od Slovenije do Makedonije. To, uopšte rad grupe Poslednji grad Leptira je bio vrlo ozbiljan, iako je onako izgledalo da je sve to improvizacija. Taj prvi nastup u Domu sindikata je bio ushićenje ne samo za Nešu, nego za sve nas u porodici, za naše komšije, naše prijatelje, da, za sve one koji su mu bili najbliži. Neša je držao koncert 2 sata, od 8 do 10, onda je na Bisevi izlazio 3-4 puta do pola 11, onda je nastavljao koncert do 11, onda su i tetkice poludile da su žele da očiste dvoranu i da je u kući, onda su i organizatori se pojavili kod Neša i iza bine i rekli mu da mora da napusti ovaj prostor. Na početku koncerta, pošto je bio uvod, koncert traje do pola 1, da, izlazi su zaključeni, da vam predstavim i ljude koji će vas večeras zabavljati. Direktor Doma sindikata nikad nije čuo za njih, nije hteo da izda salu uopšte za koncert, kao šta, ko ste vi, kakav koncert Poslednji grad Leptira, tamo posle znate li da je ovo Dom sindikata, to 1800 ljudi, ko će to da plati? U ženskih, još uvijek ima više tih ženskih, nema posle na zvanju. On nije čelo, on se samo naglo probio kroz koncert. Nije još ni krenula reklama, koncert je raspio. Ja sam vrlo često bila prva koja je pročitao neku od pesama i tako dalje. I onda sam mu prosto prebacila, zahvaljuješ se svakome, meni se nikada nisi zahvalio, nikada na ploči.
na jednom serijalu koncerata u Domu sindikata, on je mene zvao Diklička i onda je kako pre predstavlja i tako dalje, onda nije propuštao u tom serijalu nekih 7 dana da kaže Diklička hvala ti na ploči. Sad ćemo odpevati na njegovu omiljenu pesmicu. On mnogo voli te tako čude pesmice. Te tako pesmice sa tako. Jako čudne. On je sublimirao humor Martin Feldmana, Monty Pythona, Danny Hilla u kombinaciji sa Mijom Aleksićem, sa Škaljom. I to je pečat Neša Leptira. Ovo ovde je kultno mesto Beograda. Ili nekada su ga zvali i Bermudski trougao, a zvali su ga i triangle. A te interesuje video tranže? Kakav je to video? Pa vidi se. Šta? Te interesuje? Ne. Šta te interesuje, volite? Ukrštene reci. Ovde je Neša započeo svoje velike korake vezane za sve dvorane, za sve pesme, a pogotovo za Indeksu Radio Pozorište koje je raslo uporedo sa poslednjom igrom Leptira. Sećam se vremena kad smo on i ja prvi put i paralelno skinuli glas Slobodana Miloševića. Nas dvojica smo ga uradili potpuno odvojeno, samo smo došli jednog dana. To je bilo ono vreme kada je on rekao, niko vaš ne sme da bije. Nije bio lak partner na sceni i ispred mikrofona, zato što ako ste iole slabiji od njega, on vas pojede. Znate, Neša je bio veliki, jak duh, jaka energija i prosto plenio je, privlačio, harizmatičan jako bio i strašno brzo mu je radio mozak. Eto, eto, otišla si, jer je imao troja vrata na kući, a ja samo jedna. Ja kažem, nemoj, molim te. Čovjek koji se bavi kulturom u mladosti, prosjak je u starosti u ovo vreme. Stalno sam mu to govorila. Nemoj, molim te, neka bit ću prosjek. On nije bio cinik. On je bio dete. Jedno dete koje je volelo se igra. Ne, Dunavom smeća do plove, akademci u mutnom love, sanu. Družili smo se i pre nego što je on postao popularan. I ja sam bila negde svedok onih dana kad on nije shvatao koliko je popularan. Gostovale tetkice, taksisti, obični ljudi, najnormalniji ljudi. Dakle, on nije pripadao ni jednom kremu. On se nije opijao, on se nije drugirao. Taksisti u trube svi redom. Mi smo na kraju krajeva imali jednu pesmu Taksi na albumu. On želeo da posveti taksistima jer nije izlazio iz taksija. Uvek je beležio na svakom, na hotelskom računu, ako nema ništa drugo. Skicirao je pesmu, na primjer, od tog je kostura nastala pesma. Ali definitivno najveći hit grupe posle igra Leptira je Dečko, ajde oladi. Ti daješ ništa ili sve? Ma dečko, ajde oladi. Daj. To je mega hit koji je pevala cela zemlja, koji je apsolutno život grupe posle igra Leptira podelio na period do te pesme i period od te pesme pa do kraja. Nataša je bila, postavljalo se i pitanje da li uopšte postoje Nataša, postoji, to je drugarica iz detinjstva Jasnina i moja, Jasnina ima drugarica iz detinjstva. I ovo je Nataša iz tih dana mladosti, ovo smo Nena Dijan.
se to radi. On je bio beskrajno šarmantan i duhovit i za njega mogu da kažem da je bio pravi beogradski šmeker. Kurs za šmekere je posvećen svima nama. Je li bio? Pa on je bio pravi šmeker. To je rekao. To znači da vole devojke, a da ne mora pokaže svoje mišiće. Meni, ja mislim, da li na drugo ili na treći, pošto sam ja uvek bila tako gabaritna, KG Rock and Roll za debelu damu. Nežda si ko valjak, bitka kao hras, a porcije ogromne, jedina ti strah. Tamana se sakrila, zašto da se stidim, jedna sveža dovoljna, koleno da... Pošto je to stara ruska pesma za koju je on pisao reči, ideja je bila da je otpeva Ala Pugačova, velika, tad je bio Sovjetski savez, velika sovjetska pevačica. Međutim, ona je žena verovatno bila zauzeta i onda je pala ideja da pozovu mene. Ne gledaj me, mili moj, nisam čokolada, tako si mi slatka. Imali smo dosta intervjua zajedničkih, on i ja. I evo, ja sam našla jednu TV reviju iz te 89. gde smo mi imali, Neša i ja, naslovnu stranu. Pošto je sa njim bilo zabavno, stvarno zabavno sarađivati, onda možete misliti i to slikanje kako je izgledalo. Čepo te mi je nada, ničevo ne nada. Ne smatri na me nja, ja nje šokolada. Ostrva te skrivaju, kalebovi čuvaju. On nikad nije znao zašto je tačno dao ime posljednjeg leptira. Mada sve upućuje opet i na to, jel? Leptir kratko živi i što je bliže onoj svetiljki gore, ona ga sprži na kraju kad je najrazigraniji. Seti se, makar još jedno. Šta se držite u ruci? Njegovu knjigu, zadnju koju je čitao, zadnju. To je tibetanska knjiga mrtvih. To je posljednja knjiga koju je on čitao. Nije je ni dovršio. Kaže, mama, nemoj tati da kažeš i nemoj Željku da kažeš. Ti i ja ćemo da se borimo. Ja imam karcinom. Eto. On je, znam, ja sam odlazila sa njim, bio je već operisan i dobio je od Lepe Brene od satnicu, minute, da bude gost, onoliko koliko on može da izdrži. I ja sam tada odlazila sa njim i to je bilo impozantno, znači čovek koji je bolestan, koji je već bio ronulo zdravlja, je zasmijavao sale. Značiš da sam nemiran, značiš da te dozivam, kad se more podigne. Hrabrica je bio jako hrabar. U životu nije bio tako hrabar, a eto u bolesti jeste. Ne brini, ne brini, dok se borio, pričali smo da kogod da ode od nas da ome drugome neki znak, jer smo bili kao blizanci. A to jutro se vraćao kući i kod Savo centra taksi koji nas je vozio. Kada sam pomislio da mi da znak, otvorio se halvoj, on je morao stane kod Savo centra. Dakle, iste sekunde. Ko ti je rekao da snovi tame nikad neću znati? Da ja sam znao da mi je dao znak. Jer bit ću samo trag čoveka. Ja se sećam
tog dana kada je sahrana bila, prosto se prolilo nebo, veliki pljusak je bio. Počela sam da verujem u ono da za pravim i dobrim ljudima stvarno i nebo plače. Ja svaki dan pomislim. Radosno, setim ga se, doprivržavam je što moje dete nije u prilici da upoznaje jednog takvog čoveka. Ja bih strašno volao da vidim Nešu danas sa nekih 50 i nešto godina, u šta bi se pretvorila ta njegova energija. Kad ga je Željko pitao pred ponoć, iz Zdenka, sestra bila tamo, a ona, pitali ga je li ti bolje ili možeš mi, kaže, a teško dišem, ali jedino što ne mogu fudbal da igram. Šalio se do kraja i dok nije zatvorio oči. Eto. Ognute glave, krijući bore, zatvaram oči i vidim nju. Gubim se slepo u novom danu, al sve što jesam ostaće tu. On nije znao drugačije, to je njemu bila misija, on je to obavio tako i to mu je bio način da se dobaci do sledećeg nivoa, da je i otišao. Neka me čuje pola sveta, vrati se. Neću da molim, ja samo pevam.